aplauz za našu dragu Eminu. Emina je znači jedan od sjajnih primjera, najbolji primjer kako iz onog kao što je profesor, za mene ste profesor, doktor pričao od onog najtežeg, onog crnih, da kažem, informacija prešlo u najsjajniju, pozitivnu, znači od bolesti ka neizlečenju ili zalečenju, nego potpunom iscijelenju. Oni koji me ne znaju, sam Emina Jevtić. Meni su, da se nadovežem na priču, znači 2007, već pre oko 4 godine, 2010. mislim, ustanovili tumor na materici i sa prognozama da mora da se operiše, skratit ću priču, pošto je to išlo nekih godinu, dve dana, da to mora da se operiše, da neće moći da rodi, da ovo, da ono. Onda sam ja krenula da čeprkam po internetu što se tiče ishrane, šta sve treba da izbacim, kako da se hranim. I automatski sam prestajala da jedem, znači bijelo brašno, znači kompletno, čokolade, moje omiljeno, sad sam pravila svoju čokoladu. Znači bez mlijeka, bez mlječnih proizvoda, znači to sam automatski prestala da konzumiram. I ono što je ostalo je meso, pošto sam se hranila kod roditelja. Moja mama je, znači kako to ide, bla bla bla. I napravila sam taj presed, znači već pre dve godine, sam prestala da jedem i meso. Znači dve godine sam vegan, od toga sam posle toga, koliko je vremena bilo, spremala sam se, čula sam za sokoterapiju, čula sam za gladovanje na vodi i sve sam to htjela da primenjujem, međutim sve mi nekako sam psihički se još pripremala za to. Da bih prošle godine, 28. novembra, kad je kraj jednog posta božišnji, tad sam počela da jedem skroz sirovu ishranu, vegansku, kompletno. I to sam bila do, znači, zaključno sa novom godinom, poslije krenuo uskršnji post. E, na uskršnjem postu sam krenula sa sokoterapijom. Znači, sokoterapija se sastojala, pošto sam se informisala, znači izmešala sam i Gersona i Brojsa. Znači, prvo sam išla 21 dan, sam bila na citrusima, isključivo. I to je bilo nešto, najvažnije, najljepše iskustvo, znači samo na sokovima. I konzumirala sam u to vreme, aj kažemo, preko stotinak dnevno koštica kasije, znači semenke koštice kasije. Jedno vreme sam naletala na jednu strahovitu gorke, ali sam znala da je to lek. To sam konzumirala, znači 21 dan, posle toga sam tih 21 dana prešla na 21 dan na brojsa, znači na povrće, sokove od povrća. Tu sam pila i čajeve, onda je otoplilo, pa sam umjesto čajeva pila vodu, pošto mi je više prijala. Znači, ceo kraj, kako je trajao od marta, do ceo april je trajao te sokove i posle toga sam završila i krenula opet da se hranim veganski sirovo, znači nikako nisam konzumirala ništa kuvano i uglavnom veganski, znači voće i povrće. Onda sam otišla kod lekara i na ultrazvuku je ustanovljeno da nemam ništa, znači materica potpuno čista. Znači čak ni oživci, ništa, apsolutno. Tako da je meni to bilo onako simbol da ne treba više nikad da se vratim na, ni na životinsku ishranu, mislim životinjama, sad su nekako, za mene sad su oni poput prijatelji, ne mogu drugačije da gledam, niti ono, to je to. Vratila sam se znači na ishranu vegansku, sirovu i tako to celo leto. Tako da, posle toga malo sam, ne znam, pošto sam poslovno morala da odem do Rusije, malo sam tu, što kažem... Nije Rusija, nego Sibir, Sever i Sibir. Sever. Minus 60, pa je tamo nije bilo druge hrane, pa je malo moralo da... Tamo je onako u nedostatku voća i povrća, onako baš velikog, nije bilo preveliki izbor. Čak sam ja bila zapanjena koliko Rusi u stvari i ne znaju za mnogo voća koliko mi ovde imamo. Kod njih je uglavnom, pogotovo što je to sever, je sve zamrznuto.
Znači, da li je to namirnice životinskog porekla, da li su namirnice biljnog porekla, sve to zamrznuto. I jednostavno, ja kažem, kad ovde ljudi kažu, e, nemamo šta da jedemo, mislim, zeleniš, koliko mi sad imamo samoniklog bilja, a da ako nemamo samoniklo, imamo on, neko naše voće, tamo bukvalno, jednostavno, ono, njihov specialitet koji sam ja jela, a kuvano, je bila grečka i utipovana helda, pošto to je bilo onako najprirodnije što sam ona u sebi jednostavno uzela da jedem i salate. Tako da može i u Sibiru na minus 60 da se strpi na biljnoj ishrani, znači ne mora da bude to toliko, čak je bila masnija moja hrana nego njihova, što je onako kao neko meso, neće da ulazi dalje. I sad kad sam se vratila, jednostavno vratila sam se opet na sirovu ishranu koja meni jako prije, jako pogoduje. Ja ne mogu se da kažem za sve, jer bi svim trebali da se tako hrane kao ja, ne mogu da nateram ljude, mogu svojim primjerom da pokažem, meni je to odgovaralo, ja sam se na taj način izlečila, iscelila i sem toga, osim što sam se bavila ishranom, bavila sam se i nekim emotivnim, duhovnim, mentalnim čišćenjem. Znači, kad se ide na detoks, kad se piju sokovi, jako je važno da se tu dešavaju neke emotivne promene, neke duhovne promene. Mislim, ja onaj trenutno, ja sam ostala očare za vid. Posle, ne znam, 20. dana sam odjednom sedela, pila čaj i prolazili su u nekom kafiću sam bila. Pila čajić, onako gledam, uopično gledam registraciju, pošto je popred, to mi je bilo onako simbol da li ja vidim ili ne vidim. I sam odjednom, ja shvatim da ja vidim super, fenomenalno, ono, auto se odaljuje, ja i dalje vidim. I onda sam shvatila da je i to mi poboljšalo i vid i jednostavno za mene to učinilo nešto najlepše što može za mene. Za druge, stvari o tome što ljudi treba da ustanove šta njima odgovara, šta svakom od nas kao pojedinca odgovara i od ishrane i od, mislim, ne možemo svi da jedemo isto, da se hranimo na isti način. Jednostavno, kome šta prija, ali je, kao što da sam nadovežem doktoru priču, meni je instinkt vuče ka prirodi. Jednostavno, takva sam, ono, od rođenja, jednostavno, više sam bila sklonija da jedem voće i povrće. Kad se pravi meso, uvek je bilo kao, pa dobro, ako ga ima, ako ne mogu, super, meni još lepše. Tako da, predodređena sam i mnogi namirnice, konzumiram sirove, što se svi zgražavaju, recimo, ne znam, meni je susam od ovih mi smetalo onako na pecivima, onako kad je ispečeno, onako prža, meni je to bilo nekako, nije taj ukus. Sad kad pravim mleko od susama, dodam nešto ili ga, ne znam, napravim neki namaz od susama, meni je to nešto fenomenalno. Za druge, nekima je to gore ukus, nekima nije. Tako da, ja sam na ovoj ishrani, da. Posle sokoterapije, možda neke dve nedelje, posle toga sam krenula u teretanu, na bodybuilding, pošto nisam imala mišiće, sve to je bilo pojavljeno što bih je rekla. Tako da sam formirala mišiće, da su svi, da i danas svi misle kao, ja pa kako, pa ovo, pa ono, pa ne deluješ tako jako, ali kao, pa dižem tegom. Tako da sam povratkom iz Rusije ponovo počela da idem u teretanu i dižem tegom, kupono se otimam za tegiće sa nekim dečacima, onako, pa me onako glede kao ti ćeš da podigneš, ja podignem i onako nije baš im prijatno. Tako da, jednostavno, na ovom načinu ishrane i čišćenju, što ja kažem, konstantno onako i emotivno, i duhovno, i na svim, u svim sferama jednostavno ova ishrana, ovaj način života u stvari, za mene je nešto ono, otkriće i nevjerojatno se osjećam i ispunjenom i srećnom i mogu mnogo više, mnogo manje da spavam, mada i dalje volim da odspavam malo duže. Provodim dosta vremena, ispunjen mi je dan. Jednostavno nekako nisam više onako malaksala kao na prethodnoj, na, mislim, kuvanoj hrani ili na onoj hrani, što je, kažem, pre, što sam konzumirala. Imam više energije, višak energije u odnosu na mnoge druge.
Tako da, to i što bih rekla, to je to. Sada je sve okej. Ti količinom veću vodeću, tako? Da, uvek veću količinu vode, tako da, ali onako raspodeli, pa ne bude onako odmah u istom trenutku, jer to može da izazove nadimanje gasove. Tako da se ovako velika količina, ali onako pauze možda nekih 2-3 minuta, što je kažem, u boku izdržim. Znači u naletu gladi brzo pojedem i onda krećem polako da jedem i to bi to. Ali su velike količine, stoji. Što je u principu sam odlepala mnogo da jedem, tako da mi ovo sad zubiš. Žitarice jedeš? Ne, ne. Žitarice sam izbacila, kofunark isto. Šta jedeš? Foći, povezano, sve ostalo. Jer nikad nisam neke, nisam nikad bila sklona mahunarkama. A dobro, nekad napravimo. Da. Nisam mi sad 100%, znači ovo je sad sve ono što mi radimo od 99,90% vremena, ali desi se, na primjer, juče nam je bio prijatelj i onda smo s njim humus pojeli, desi da pojemo falafel, desi se nešto da ne bude da, što da, kaže profesor, da smo slagali nešto, nego da, ovaj, da. Znači, ali u principu to nam je nepotrebno to, znači mi živimo bez toga, ali ako nekad pojedemo nije smak sveta. Naravno, mislim, meni je ono u principu kad sam otišla u Rusiju bilo malo, aj kažemo, smak sveta sam skoro malo te ne doživao, jer sam bila poraz da ne mogu da jedem onu hranu koja meni odgovara, koja mi je prija, ali sam posle možda mesec dana, mislim, baš mi je trebalo onako vreme da se prilagodim na sve to, na tu, aj kažemo, kuvanu hranu, mada sam onako u dogovoru sa kuvarom imala uvek na ponudi u meniju salatu, koju sam imala mnogo više količinski jela nego svi ostali. I onda sam na tom nekom preseku društva videla kako ljudi u stvari se hrane nezdravo, znači niti jedu mnogo količinski, a ja onako ne znam, pojedem ono, ne znam, salatu, onako puno ne tacnu i ima, ne znam, malo kao kuvano, čisto onako da me zagreje, pošto nije bilo tih nekih stvari grejača takozvani koji bi me onako ispunili. Ja sam bila u toplim prostorijama, ali treba doći od jedne do druge prostorije na minus, u proseku je bilo minus 50. Jel jediš ljede papriku? Da. Obožavam, to mi je sad super, ovo je dobro za cirkulaciju i to je to, mislim. No. Tako da, ali ona pona zelena. Da. Mina, ispričaj o prošlogodišnjem i ovogodišnjem tom čišćenju, postu, detoksikaciji, kada ispira. Sam se ispričala. Kad se ide na sokoterapiju, najbitnije je što ja da nekako ono, meni to mi je još najprirodnije, kristiranje i čišćenje nebelog crijeva. I kad se sokovima, tad je malo drugačije radi organizam. U tom smislu što se mora čistiti nebelog crijeva. Sam to radila sa vodom u kućnim uslovima, ali bi toplo preporučila se tri kukrati kod doktora, znači drugačije je osjećaj, kad smo radili pre par dana. Ne znam, ne mogu da vam opišem ono kod kući, ja bih to rekla da je više maltretiranje nego što se može očistiti debelo crevo i to je samo jedan manji deo može da se čisti. Stvar je da se ide na sokoterapiju ili na vodu, vodovanje na vodi, crevo uspori, peristatika crevo uspori rad i jednostavno mora da, znači svi oni produkti organizma, organizam što prepozna kao što mu je nepotrebno, će to da izbacuje prosto na debelo crevo, ali pošto nekako je sve usporeno, samo metabolizam se, kako bih rekla, uspori, onda je najbolje očistiti se kristiranjem, možda se kupi, ne znam, apotekama taj pribor, ili da se, kao što sam ja rekla, najbolje otići kod lekara, imaju tu specijalizovane ordinacije koje to rade, uz naravno nadzor lekara, jer je ipak
treba znati neke te, znači može više dublje da prodre i bolje da očisti i debelo crevo, što je jako bitno da bi se odstranili svi oni viškovi, ne samo produkti hrane, nego i produkti naših emocija, jer dešava se, koliko puta se svima nama desilo da krenemo besni ili ljuti da jedemo, što bih ja rekla da jedem tu ljutinu faktički i on to trpam u sebe i tad brzo jede, kao i mnogi drugi. E, i jednostavno ta energija se tu uđe u crevo, što bih ja rekla, i mora toga da se čovjek oslobodi, da se čisti. I jako je bitno, znači, listiranje, detoks, znači kad se radi na sokove, kad se ide na sokove ili na vodu, znači jako je važno da se čisti crevo. Sad možete da... Kako vam je bila krvna slika? Pa nisam išla na kontrolu krvne slike, ali sam uradila na kvantnoj analizi. Kad smo u februaru ove godine uradila na kvantnoj analizi, znači imala sam znači minerale i vitamine, sve ovako u maksimumu. Čak sam i aminokiselina rekla kao, pa vidi se šta jedem od masnoća. Tako da nisam ni u kakvom deficitu što se tiče ni vitamina, ni minerala. Bila sam malo u deficitu sa selenom, vrlo malo ispod nekog ono što ja kažem proseka. To malo B vitamina, ali ništa strašno, to se vrlo brzo popravi, ali to je bilo po povratku iz Sibira. A što se tiče krvne slike prošle godine, posle sokoterapije nisam radila, jer jednostavno nisam osjećala potrebu, jednostavno sam bila puna sam nekako ono i svojim izgledom i nekako svojim tim nekim navikama se sve to vratilo u neku normalu. Tako da jednostavno, ne znam kako da opišem, nisam imala potrebu da proveravam krvnu sliku. Mogu ja da opišem. Najbolji test, bolje od bilo kog testa laboratorijskog, je to što ona sad ide u teretanu i otima onim momcima tegove, uzima od njih i oni kao šta, i ona im otme tegove i radi sa tim tegovima s kojima oni jedva radi. To je najbolji test po meni. I vidi se po njenoj boji i tako. A uradili smo, kažem, tu kvantnu analizu i ono je sve savršeno ispalo. Šta više, iznenadili su se da nikad nisu videli tako visoke nivoe koenzima Q10, kod uobičajenog stanovništva koje se hrani uobičajenom hranom posle 20. godine opada znatno, kod nas stoji na optimumu kao kod najmlađe dece. To vam je najbolji pokazatelj, znači to je taj antioksidans da u nama oni rade, da imamo dovoljno enzima, da se mi regenerišemo i da imamo visok nivo antioksidansa. Uradite ih, ako već niste prešli na ovaj način ishrane, tamo super, možda proverite pre i posle, da pratite, da vidite. Ja moje pacijente uvek pozovem pre ovaj način ishrane da izmere i posle i uvek se vidi napredak. Gde se radi ta analiza? Ima na više mesta u gradu, što kaže profesor da ne reklamiramo baš, ali eto mi, naši prijatelji u Horikon centru rade, toga će biti sve više, ja planiram da nabavim taj aparat isto i možete da uradite. Možete da uradite i klasične analize, ali su mnogo skuplje, ovo za 2-3 hiljada dinara vi uradite kompletno sve. 70 parametara. I za kraj će vremena. Za minut. 70 parametara da uradite ovako, poprilično para košta. Znači sat vremena traje celokupna da vi vidite, znači da vam oni objasne šta tačno znači koji parametri, da ih, da kažem, preinačite u neke naše običaje na koje smo navikli, ali sama analiza, znači, traje otprilike oko minuta, a onda posle objašnjenje traje oko sat vremena.